Život teče u laganom ritmu. Tamburaši to najbolje prate. Topot konja sa osmehom žena. Često noću u moj život svrate. Pretpostavljam da su mnogi koji su prvi put došli u dodir i u kontakt sa gitarom vežbali na način na koji sam ja vežbala. Ljubav sam nasledila od svog starijeg brata, a mi se nalazimo u hotelu Internacion sa razlogom. Naš i vaš gost, Radomir Vasiljević, Somborcima poznatiji kao Raša. Kako je on zavolao gitaru, kako je došao do diplomskog ispita koji je uspešno položio, saznaćemo u priči koja sledi. Svako ima neki svoj početak. Tvoj je bio onako vrlo, kako ja kažem, primamljiv za razliku od ovog, ali dobro, eto, to je bilo nešto što me prvo zainteresovalo, nešto što sam prvo počeo da učim, to je najobičnija skala bila. Počeo sam u nižoj muzičkoj školi nedaleko odavde u Somboru Petar Konjović kod profesora Aleksandra Spasojevića i ja i on smo stvarno imali jako dobar odnos, bili smo kao ćale i sin stvarno. I u trećem razredu niže škole prebacio sam se u Beograd, tamo sam završio Josip Marinković nižu i onda sam upisao srednju muzičku školu Josip Slovenski kod profesora Srđana Tošića, kod koga sam ostao sve eto do pre dva meseca do diplomskog ispita. On je bio profesor znači i u srednjoj školi i na fakultetu muzičke umetnosti. Bih prvu nagradu u Strezi u Italiji, to sam osvojio još dok sam bio učenik niže muzičke škole ovde u Somboru sa Saletom Spasojevićem. Kasnije sam osvojio prvu nagradu u Volosu, to je u Grčkoj. Posle toga sam osvojio drugu nagradu u Kutnoj Hori, to je u Češkoj. To smatram za svoj najveći uspeh, to je jedno od najvećih takmičenja u Evropi za mlade talente. I osvojio sam jednu treću nagradu na takmičenju Petar Konjović u Beogradu i onda sam na početku akademije osvojio prvu nagradu na tom istom takmičenju. Nisam mislio da mogu tako da odsviram tako težak program, svirao sam Bachovu celu svitu, sonatu od Lea Brauera i sonatu od Nikola Paganinija i komad sam svirao takođe od Isaka Albeniza koja se zove Tore Bermeha, prisustvovali su samo mama i tata.
Medijska pažnja mi ovde, mogu slobodno da kažem, nije bila nikad poklonjena neka posebna izuzev, recimo novina ili tako nešto, ali što se tiče televizija, nikakva pažnja mi nije bila ovde posvećivana i to je stvarno tužno, jer u ostalim gradovima, u Beogradu, širom zemlje uopšte, svirao sam za stvarno mnogo televizija snimao i uvek sam nailazio na pozitivne komentare, ljudi su me uvek ponovo zvali, međutim ovde, žao mi je jedino što je to moj grad i što je to tako baš u Somboru odakle sam ja, ali ne znam, valjda nekako sredina odbaci sve što je dobro, pa onda to što je dobro ode negde drugde pa bude dobro primljeno i tako to uvek i bude. Bio sam svirao sa Ivanom Jordan i to je bilo stvarno jedno prelepo iskustvo i ona je isto išla u istu srednju školu u kojoj ja isto na moju akademiju i tu smo se svi upoznali, ceo stvari
orkestar se tu upoznao i ona, on, pošto smo i privatno smo jako dobri drugari, i onda nas je ona angažovala da je pratimo i taj orkestar se zvao veoma privlačan orkestar, onako vrlo neobičnog imena i stvarno nosim najlepša iskustva što se toga tiče. To je za mene bilo dragoceno iskustvo svirati sve sa, to su bili sve iskusni muzičari od mene, ja sam bio ubedljivo najmlađi, ono, svi su bili preko 26-7 godina, ja sam tad imao 20, ja sam bio ubedljivo tu najmlađi, onako, ono, baš je bilo simpatično i tretirali su me tako kao dete, jao, pazi ovo, pazi ono, nemoj ovde, nemoj onde, ali dobro, opet kažem, sve je bilo super i u najlepšim uspomenama nosim tu saradnju, stvarno. A kada izađeš iz tog sveta klasične muzike, koja je to pesma koju onako za svoju dušu, svojim drugarima, pa i samom sebi onako rado zasviraš i zapevaš, a znam privatno da je lepo pevaš, koja je to pesma? Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Ay, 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 amor. Ay, mi morena de mi corazón. Y tako dalje ide, ali ovaj, da, to mi je omiljena pesma i uopšte pesme na španskom i uopšte taj naši repertoar latinoamerikanaca, španaca, stvarno to obožavam. I španski jezik, mislim, sve razumem šta oni pričaju, samo kad ja treba nešto da kažem, onda tu malo zapinje, ali dobro, vala će doći na svoje. Nameravam da upišem te postdiplomske, sada vidjet ćemo gde, šta i kako, pa ima tu još onda obaveza, onda vojska i ne znam ja šta, ali vidjet ćemo o tom potom, za sad samo da upišem postdiplomske studije, pa ćemo, onda ćemo dalje lako. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Kad se sitim pisme od nedavna, uhvati me neka čudna seta, pa mi često na um padnu riči. Ne mogu se tačno setit leta. Gostovanje jedne male ali odabrane ekipe umetnika iz Beograda u Narodnom pozorištu Sombor ostaće u dugom sećanju svima koji su do poslednjeg mesta ispunili salu Somborskog narodnog pozorišta. Suze su okej, predstava Zvezdare teatra po tekstu Mirjane Bobić Mojsilović, a u režiji Milana Karadžića, proverena glumačka imena Rade Marjanović, Ivan Jeftović, Milan Caci Mihajlović i u glavnoj ulozi Tanja Bošković, koju somborska publika doživljava kao svoju glumicu, a opet ova sjajna glumica Sombor kao svoj grad. O predstavi koja je bila presudna za ovu uzajamnu ljubav, pozabavi se Amelijom, o druženju sa čuvenim Milanom Konjovićem, somborskim porodicama, Tanja Bošković, priča. Somborci vas vole, ne zaboravljaju svakako kultnu predstavu, pozabavi se Amelijom koju je moja generacija po 5-6 puta gledala i znala, mogu vam slobodno reći, sve songove na pamet, vaši utisci. Pa kako da vam kažem, i dalje je somborska publika najbolja pozorišna publika na svetu. Ja mislim da je Sombor ostao pozorišni grad u svakom smislu i da se negde čuva ta stvar. Da, ja volim Sombor i Somborci vole mene, to je istina. Ja ovde imam prijatelje za do kraja života i iza kraja života. Znate, Sombor jeste moja glumačka i lična biografija, biografska jedinica. To je ovako užasno smešno kad se kaže, ali to jeste strahovit događaj. Ja sam ovde upoznala jednog Milana Konjovića i bila puštena da uđem u njegov atelje.
da brljam tamo po onom savršenstvu od slika. Ja sam pozivana u najviđenije somborske familije. To nigde nema sem u našoj zemlji. Znate, kao ja sam bila gost grada, tako se i danas osjećam, i ja Sombor osjećam kao svoj grad. Nisam ovde ni rođena, nisam imala ljubavnika, nisam udata u Sombor, ništa od svega toga, ali Sombor mom srcu pripada i celo moje srce pripada Somboru. Eto, tako mi je bilo, ja sam noćas došla kući. Divno mi je bilo ovde. Upravo to sam i pitala zbog toga što imam utisak kada na nekim drugim televizijama dajete izjave i prosto vas nekako skrenu sa te teme Sombora. Puno puta sam čula, krene da se priča o Ameliji, krene da se priča o nekim prijateljstvima somborskim. Volela bi da se malo prisetite tog vremena i te Amelije koju ste igrali jedno, dve, tri sezone i izuzetno uspešno. Ja sam veoma uživala u tome, znate, i mi smo dosta putovali i izašli iz zemlje i izašli iz Jugoslavije, pa smo putovali po raznim drugim nekim scenama. Divnih stvari sam doživela. Ja sam upamtila Peštu po tom gostovanju. Sva moja kasnija i ranija putovanja u Peštu nisu bila tako lepa. U kafani 12 apostola sa Vladom Amidžićem sam popila čerešnji palinku i pojela guščiju džigericu i svirao nam je cimbalista i od toga ne postoji više. Znate, to nosite za sav život. To je čudo. To je jedno drugo svetlo. I valjda kako mladost kako je prošla, tako ja vidim ovaj svet nekako drugačije i manje mi se sviđa. I imam pravo u ostalom na taj doživljaj. Zato Sombor meni i dalje svetli. Ja ne znam kako je ljudima koji su danas ovde. Ali Sombor svetli u mom srcu. To je čudesno. Amelija je skinuta pre vremena. Tako. Ne znam zašto, valjda su se promenili upravnici. To valjda tako dođe i prođe. Ali šta nas briga? Znate, niko neće zapamtiti upravnike, ali će pamtiti glumce. Pogledajte, to je bilo pre 20 i kusur godina i još uvek su tu, videla sam ljude za koje znam da su oni moja publika. E sad, sećam se Amelije kada si igrala, puno ste improvizovali i to su mogli da primijete, a oni koji su dolazili i pogledali Ameliju dva, tri puta, vi ste se sjajno zabavljali na sceni, par puta ste se i zasmijali Radetu Marjanoviću. Tako je. Kako uopšte izlazite na kraj sa tom nekom improvizacijom na sceni, kad vam prosto dođe smešno? Ja uživam i ja se potpuno neskriveno smejem, kad mi se smeje, smejem, kad mi se plače, plačem. Mislim da publika upravo pamti predstave po tome što se dešava svaki put kad je ovako, kad su ovakve okolnosti, svaki put se dešava nešto novo i to je zapravo divno. I mislim da taj život koji jedna predstava ima kroz izvođenje, to napredovanje i uopšte uživanje u svemu tome se prenosi i na gledalište. I zato ljudi mogu da gledaju po pet puta jednu istu predstavu, znaju šta će biti, znaju kako glumci igraju, sve znaju, ali dolaze da vide to nešto čudesno što je samo tog dana. I mislim da je to divno. A i improvizacija je moguća samo onda kad vladate tom stvari. Kad vam je sve jasno, kad sve znate. Inače, ove improvizacije tipa kako padne ko pivo, prezirem u pozorištu. To uopšte ne mogu da podnesem. Ja volim kad se na osnovu znanja desi neko čudo, pa to još uznapreduje za još jednu stepenicu. Izuzetno mi je drago što imam priliku da razgovaram sa vama. Ne bih vas više zadržavala, evo samo za kraj. Svi spominju neku glumačku penziju, zato što ste sad prosto brucoš na fakultetu arhitekture. Ne sviđa mi se više. Sad se tamo neki bodovi stiču i tamo to je postao zapravo jedan servis za izdavanje sertifikata. Ja volim studiranje. Studiranje mi je divno. Bavim se nekim potpuno drugim stvarima, arheologiju. Čitam te knjižurine, uživam u tome, gledam sport na televiziji, još te ne znam ništa drugo i sad se radujem, nailazi nam polako Roland Garros, to će da me obraduje, sad je prvenstvo u snukeru, to volim da gledam i družim se sa klincima, mojom decom i mojim roditeljima i imam dobro društvo. Važno je, dragi moji, da imate dobro društvo. Nekoga sa kim ćete zaista da razgovarate sve najozbiljnije stvari iz svog života i sve najbolje iz literature
ili iz muzike, pevajte. Ja to sve sad šaljem poruke. Pevajte one divne pesme i ne dajte da se zaboravaju i učite svoju decu da pevaju. Mirjana piše odlične komade. Kakav je komad napisala odvažno. Zapravo kad je bila klinka. Ne zaboravite, ona je ovaj komad napisala 97. godine. Tad je bila beba. Kako ste dobili ulogu? Ja sam četvrta podela za ovaj komad. Niko nije hteo. Pa su onda doveli mene. Jedva sam sačekala da se dočepam jedne uloge sa kojom ću da starim. Komotno igraću je valjda dok ne budem zaista umrla na sceni. To moram da vas pitam. Da li ste nešto slično dobili kada ste počinjali ili kada ste bili mlađi? Da li ste slične uloge dobili? Nikad slične, ali srazmerne onom periodu u kom sam živela. Znači, priča o konju je bila moj plafon u tom trenutku u pozorišnoj Terazijama. U ateljeu je Elizabeth Blake, kad sam rodila svoju decu, bila tačno plafon onoga što sam ja mogla da uradim u očevima i ocima. Imala sam sreću i imala sam Mucija Draškića, koji je umeo da prati glumca kako on napreduje ili kako raste ili kako se razvija, tako da mu daje zadatke koje će jednog dana moći da dođu do toga da odigram ovo i već sve ono što me čeka. Mislim da još, kako da vam kažem, imam šta da igram, imam planova sa sobom, zato što više ne čekam ništa ni od koga. Sad sam i u statusu ostalom i u godinama kad mogu da kažem hoću da igram to i da to uradim sama. Pogledajte Maju koja je uložila svoj novac. Mi smo ovo napravili za svoj groš u pozorištu Zvezdara, ali za svoj groš iz svog mozga, iz svog srca i za svoje pare. I svoje smo gazde. Smejte se i hodajte uspravno. Postite. Postite sve postove, znači sredu, petak i sve propisane postove i još jedan dan prosto da se smirite, da možete da se jednog dana obradujete i da kažete pobedio sam sebe. Pisac knjiga, od kojih ću vam predstaviti najnoviju, koristim ovu priliku inače da to uradim u svim gradovima gde putujemo, i doktor profesor Dragoslav Krmpotić, teoretičar romana, kasni nekoliko minuta, inače on je moj kritičar i sada će doći za nekoliko minuta da vam održi jedno 45-minutno predavanje o teoriji romana. Kako to odlično biva, gde ima promocije bez kritičara, e pa ima, to je kod mene. Na nedavnom gostovanju Zvezdare teatra u Somborskom narodnom pozorištu sa predstavom Suze su ok, Mirjana Bobić-Majsilović, autorka ove drame, inače književnica, promovisala je svoje romane. Veliko interesovanje i odličan prijem kod somborske publike ostavili su snažan utisak na ovu svestranu umetnicu iz Beograda. Moram reći, publika je genijalna, videti punu salu. To kaže jedan moj prijatelj, kaže, Mirjana, samo ti i Stoja u Srbiji punite sale. Znamo što Stoja na druge sale, a ja druge. Znači, puna sala, predivna, ozarena publika koja razume o čemu govorim, koja nije tu došla da bi se slikala ili kad nije izlazak u pozorište kao zamena za slavu ili žurku, nego prava pozorišna publika u kraju liniju u ovakvom zdanju u kojem sam ja bila prvi put kao devojčica, klinka,
Došla sam ovde da gledam neku predstavu pre 20 i nešto godina, pozorište divno, publika divna, divno reagovala i šta da vam kažem, presrećna sam što smo bili večeras ovde. Mislim da publika danas više veruje sopstvenim očima i sopstvenoj pameti nego tuđim rečima, tako da ja uvek prepuštam da o knjigama, kao što ja sama donosim sud, tako i moji čitaoci donesu sami sud o mojim knjigama. Inače, ove, ako mi dozvolite 7-2 minuta, da predođe ovaj doktor profesor. A jeste se prepali da će stvarno da bude stvarno. Dakle, ne znam prosto dakle da počnem. Da počnemo od jedne divne vesti. Naprimer, moj roman, Ono sve što znaš o meni, koji je pre 2 godine objavljen u Beogradu i izašao za sajam knjiga, prošle godine objavljen u Francuskoj u izdanju Edition de Fallois, pre nedelju dana objavljen je u Hrvatskoj, u Zagrebu, u izdanju Profila i u prevodu na hrvatski jezik. Ali zaista, kad kažem prevod, to je samo uslovno prevod, što ja i dalje verujem da mi imamo srpsko-hrvatski jezik, i ovaj, znači, samo je prilagođen onom najboljem hrvatskom jeziku, sa koga smo čitali nekada pre 20 godina najlepša dela svetske literature u izdanju Znanja iz Zagreba. Eto, tako da se moja internacionalna slava polako širi. Inače, ovaj roman, Ono sve što znaš o meni, je priča, kao i u svim mojim prethodnim romanima, naravno, uvek se radi o ljubavi. Znači, na fonu neke ljubavne priče i potrage za ljubavlju i smislom, moji junaci tragaju za nekim drugim stvarima. Oni su uvek opsednuti, između ostalog, i idejom da za sobom ostave traga u ovom životu, kao što ćete videti i u ovoj predstavi. Oni takođe sanjaju, kao ja i kao, verujem i svi mi, da ponekad, bar na 5 minuta u nečijem filmu imamo glavnu ulogu, a ne uvek samo sporedne. Zato su moje junakinje ovde 4 glumice koje imaju 30, 40, 45 i 50 godina i koje imaju potpuno različite živote, biografije i snove, a onda se njihovi životi i njihove glumačke sudbine, ali čak i ta simbolička potraga za pravom velikom ulogom, počinju da odvijaju u jednom potpuno zamršenom trenutku kada ih na audiciju pozove jedan poznati reditelj. To je taj roman. Evo, sad je bilo potpisivanje na kraju predstave. Kako ste zadovoljni? Zaista je bila navala na knjige i meni je, mislim, veliko zadovoljstvo. Naravno da mi je ispunjeno srce. Ova knjiga koju sada imaju priliku da vide, a videće, jel tako, je prva knjiga koju sam uzela, autorka, naravno, Mirjana Vović. I bila sam iskrena, ne treba lagati. Naravno. Znate šta je lepota? Mislim, u mom životu i u mojoj književnoj karijeri, što meni sve više ljudi dolazi koji ovih dana prvi put čitaju moje knjige, to znači da se moja čitalačka publika neverovatno širi. Ako je s mojom prvom knjigom moja publika zaista bila žene koje liče na mene i u najboljim godinama, s godinama se ta publika neverovatno širila. Ove godine na sajmu su mi prilazile gimnazijalke, pa čak i klinke iz 8. razreda osnovne škole i klinci, i donosili knjige na potpis. Tako da, to je super. Znači, moje knjige mogu se čitati posle 10 godina. Da, ali ja moram da kažem gledaocima, Mirjana ima izuzetno iskrene oči i otvorene oči i prosto nas zainteresuje svojim izgledom šta je to što ona piše o tim knjigama. Hvala ti puno, Mirjana, vidimo se nekom drugom prilikom. Nema na čemu, hvala i tebi. I hvala tebi na iskrenosti i na tvojim divnim iskrenim očima. Tako da mi smo to divno pleme o kome sam ja govorila. Bravo. Znaš, mi pripadamo istom plemenu koje uopšte u Srbiji nije malo, a to je pleme svih nas koji uprko svemu nismo odustali od lepog, dobrog i uzvišenog. Tako je, hvala ti. Dunavom će možda plovit laće, tamo amo kako se ko snađe, a ja ću negde gledat u
daljinu i sve više tražiti tišinu. A ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu.